I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. I u ovoj epizodi ima da, pa što da kažem, ima da igramo preživljavanje. I da, kao što vidite ja nemam ništa, čudno vam je ovo selo drugačije, sve to, ali to je zato što nam se, kao i ono prošlo preživljavanje, ono prvo, i ono drugo preživljavanje nam se isto tako izbrisalo. I kao što vidite, ovo je ono selo gdje smo se spavnovali prvi put. Ali, pošto ja mislim da... Pošto ja mislim da je ovo selo previše odaljeno od sveta, mi ćemo preživljavati u selu pored i napravit ćemo kuću i sve to u jednom selu pored. Sada samo da ja vidim gdje je to selo, sa koje strane. Zato što je bukvalno pored tog sela je i šuma i sve. Kako izgleda sporo kada ovako idem. Evo ga ovdje putić, malo smo izgubili sad health. Da, kao što vidite idemo ovako, nemam pojma, eno ga ta selo. Nekako mi je lepše. I onako samo trčim, tako da. Kao što vidite, malo je veće selo i onda želim tamo da živim. What? Okej. Bio neki bug. Sad možemo da se vratimo normalno. I izvinite ako sam možda neke epizode nisam radio svojim miksićem. Nisam namjerno. Okej, ja idem preko ovog brda do onih drugih sela da vidimo da li u onim kovačnicama ima neko irono delo ili nešto tako, pa se vidimo kad stignem tamo. Ok, ljudi, stigli smo ovdje u jedno selo. Kao što možete vidjeti, ovo selo je bukvalno tačno iza onog brda, tu negdje blizu. Postavimo, ali ja sam ovdje sam malo šetao i primetio da nigdje nema onoga što smo tražili, a to su oni kao one kuće da ima kovač i to, kako bi ga ja nazvao. A ja sad ovdje pored sebe imam knjigu o Minecraftu, odnosno imam 3 knjige o Minecraftu, jedna mi je ona kao za početnike i tu mogu da vidim kako koji villager izgleda. Znači sad ću ja da vidim kovač. Znači našao sam kovača, to je onaj što je brown i ima kao neku crnu onu, kao ono kad bebe jedu pa da se ne isprljaju. Da ja ne vidim ovdje nijednog seljaka, pa kamoli nekako. What the hell? Meni nekako... Ajme zeki, ti malo, zeki. Vidi. Okej. Jao da, to je u onoj prvoj epizodi. U stvari druga epizoda. Okej, pa se vidimo kad ja nađem ovdje negdje, pošto je ovo inače mapa. Sad se pitate kao, what? Skinuo si mapu? Da, skinuo sam mapu, ali skinuo sam je samo zato što ima dosta sela ovdje, baš je dobra. Ali ništa nema ono da imate neke stvari na početku ili tako nešto. Pa se vidimo kad ja nađem neko drugo selo. Ljudi, kao što vidite, mi smo i dalje u istom selu. Možda vi to ne primećujete, ali otpauzirao sam odmah zato što sam vidio da je drugo selo odmah ovdje iza brda. Setio sam se. Kao što vidite, evo je već tu kuća. Prva od tog sela što je pored. I tu ima jedna kovačnica što je veoma dobro. Znači sad,
Retko, obično, u kovačnici imaju stvari od metala. Ali, mom drugu desi da ima armor od metala. Sad, znači može da se desi da ima samo jedan deo, samo jedan ili dva dela armora, a može da se desi da ima ceo armor. I još nešto, sad ćemo, ima čest, ima čest. Znači sad ćemo da vidimo da li će imati ceo armor. Ok, imamo sad jedan hleb, ovo, to, pik, super. Ljudi, imamo ladno ceo armor. Nismo se ni pomučili, već smo dobili ceo metalni armor. What the hell? What the hell? Znači imamo i kramp. Sad ćemo da vidimo da li ima možda i još neka kovačnica, ali ja mislim da nema. Da, nema. Ok. Pa, hajmo mi sad polako da idemo kući našoj. I da, vidimo se kad dođemo do kuće. Ljudi, kao što vidite, stigli smo. I da, nisam vam rekao da u našem selu pored ima ovo i tu imaju ove velike pečurke i sve to. Pa hajmo da izaberemo kuću. Ja mislim da se meni ova kuća svidela. Jep, to je ta. Ali sam mislila malo da je preuradimo. Pošto imamo već ovaj kramp. Znači da iskopamo ovo. Sad da vidite šta ću da uradim. Šta planiram u stvari. Će napraviti mali problem, ali dobro, to ćemo da popunimo. Tebe staklenice ćemo morati da uništimo. Ovdje. Če je staklo. Tako. Ok. I još ovo ovdje. Ne, ovo nismo trebali. Mislim da je ovaj bio ovdje. Ok. Tu ćemo da postavimo ove. I tu. Ok, tako. Ne, tu. Ok, stavit ćemo tu. I sad još samo ovo da popunimo. Ako mislite kao šta sad nisi pretpostavio da će se ovo desiti, da, pretpostavio sam da će se ovo desiti. I baš zato sam... I mislio sam, bio sam u fazonu, pa, i šta, sad, desitio se, pa. Da, samo ćemo popuniti ovom peskom. I sad ćete vidjeti što smo dobili. Vidjet ćete kad uđemo u kuću. Sad je vreme za moj profesionalni parkour. Znači ja sam poznati parkour majstor, znači to se zna. I tanana. Kao što vidite, bukvalno smo napravili... Ne, to nismo trebali da uradimo. To nije trebalo da uradimo. Jes. I ovdje ide ovaj blok. Tako. Ne, nije tako. Ne, ovako, kramp. Tako. Sad nekako... Jesam ga lepo postavio? Jesam? Ne, nisam. Da li me zezeš da ću morati sad izlazim napolje? Samo da im postavi ove glupe stepenice. Znači moram sad ja da idem ovamo. Pa ovdje da se zezam. Ne uspeh. Džigi. Tako. Gdje je to? Okej, ovo mi je trebalo za... Ne, nije mi. Aha, ovo je kod mene su stepenice. Čekaj, kad je već ovo ok.
Da ga mi napravimo da bude ovako. Ok, mislim da ćemo sad, možemo sad da se popnemo. A da li me zezaš? Zezaš. Ok, sad samo zajme to. Ok, to je to. Sad idemo ovdje. I da uđemo, da vidimo sad kako izgleda. I to je to. Ta-da. Imamo ovako i sad tu ćemo da napravimo rudnik. Tako da je tu 2 bloka i dole sve. I to je jedva villager. I u stvari, da li da tražim ovce sada? Jao. Ček malo. Ljudi, imam ideju. Od ovoga ja ću da to napravim da bude, ovdje ćemo da popunimo i sve, znači ja ću umeđu vremenu da nađem ovce, znači da nađem ovce, da tražim ovce, da tražim ovce, da bi mogao da napravim krevet i u sljedećem preživljavanju čekat će nas krevet tu. I to je bilo to. Znači, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal i to je bilo to. Ćao!